Rado ti se sjetim ponekad, nema lošijeg načina da se započne pesma. Ali rado ti se sjetim ponekad, jer već sam te zaboravio, to sa sigurnošću sada kažem. Lako se precizno sećam tvoga lika, sećam se kako jedeš i spavaš i tvoga kreštavog glasa, koji bi još uvek mogao da me iznervira, jer zaborav nije to čemu sam se nadao nekada, čekajući da te se više ne setim. Zaborav, to je iskrivljeno sećanje, glupa mimikrija u ogledalu, pri svetlosti sveće kada po zidu plešu senke. Zaborav, to je nekakva slatkasta tuga, u trenucima blaženog spokoja, kada sediš na klupi u parku i kada ne znaš odakle dolazi taj topao vetar od koga ne drhti lišće.